kada kaže da. Bićeš zauvek moja žena, Anja, dođi, dođi ti. Kada smo se voleli, šta se to desilo? Da sada nismo zajedno, Anja, desi, desi ti. Zašto sve ne volimo? To ih je bila priča, bilo samo nas dvoje. Nekada je bilo nama mnogo bolje. Bilo nam je strava, iako sam ja debil i budala. Ali šta da radim, ja sam takav. Ajde svi u četu prase baka. Najjača sam ja, glava. Ali Anja, ti si za mene prava. Nema druge. Hoću s tobom ispod duge. Hoću suda da te tražim. Ići ćemo u Amsterdam, ići ćemo u Pariz. Samo reci gde želiš da odeš. Sad ću ja po tebe da dođem. Idemo malo, obrnemo krug. Biću ti sve, biću tvoj najbolji drug. Ima da se volimo ceo život. Da pijemo somersbi i malo pivo. Šalim se, nikad alkohol. Znaš da imam nos kao da sam troll. Vidiš da sam malo ja debeljuc. Ja znam da voliš ti da me ručkaš. Ej, idemo u restoran. Iz Bosne pa me zoveš bolan. Ej, ajde idemo nas dvoje. Znam da će sada biti još bolje. Ej, ajde shvati bre Anja. Moraš da vratiš se ja. Ovo je sve iz srca. Znam da želiš malo da te prcam. Ali polako, moraš da čekaš. Ej, nemoj da se smeškaš.